nikad nisam čitao, nikad nisam... Gordost i predrasud. Gordost i predrasud, tačno. Ali ne, nikad nisam čitao bilo šta u fotelji. I u flanelskim papučama, i u pidžami, i u kućnom mirovanju, pored ono, radijatora i TV-a. Nikad nisam to radio. Nikad nisam gledao film ili seriju. Nikad nisam gledao dinastičke sapunice Novog doba. To nikad nisam, da. Da, nikad nisam. Šta, nisam nikad slušao od muzike? Nikad nisam slušao narodnjak. Vidite, ja mislim, znam da sam odvratan Beograđanin, ali prosto to je tako. Napisao sam i Bibliju da ne bežimo sebe, to sam ja, mislim. Kao za koji život sam trebao da se rodim.